Pa smatram da u ovom svetu gde digitalna evolucija poprilično menja i način na koji ljudi usvajaju informacije i način na koji ljudi uče, Brainfinity omogućava deci ne da nauče konkretan predmet ili da se takmiču u njemu, već im omogućava da nauče sposobnost funkcionalnog razmišljanja, da nauče da rešavaju probleme u realnom vremenu i da razviju svoju sposobnost da logički i kreativno razmišljaju, što je veština koja će im doneti benefite bez obzira koji predmet sutra budu učili ili čime se budu bavili. Edukativni centar Brain Factory se upravo bavi razvijanjem funkcionalnog mišljenja i efikasnog učenja kod odraslih kao i kod dece. Tako da je generalno dosta srodna tematika. Ja lično sam i autor knjige Umeće razmišljanja koja se bavi razvojem percepcije, logike i koncentracije kod ljudi. Tako da imamo dosta zanimljivih stvari za njih nakon ovog takmičenja, a pored toga ćemo ih učiti tehnikama modernog učenja kao što je brzo čitanje. Brain Factory je pripremio finalistima Brainfinity-a trening brzog čitanja, a nastavnicima pobedničkih ekipa knjige Umeće razmišljanja, dok svi učesnici takmičenja imaju mogućnost da ostvare popust na edukaciju brzog čitanja. Smatram da je ovo sjajna inicijativa i kao što već rekao, mislim da je ovo jako značajna stvar, jako značajno odstupanje od klasične edukacije koja omogućava deci da se pripreme za svet sutrašnjice.